najsrećniji i najveći praznik, Božić, odnosno drugi dan Božića. Danas smo ovde svi mi koji živimo i koji se borimo za bolji život naše dece, naših porodica, oni koji su najosjetljiviji, onima kojima je podrška najviše potrebna i oni koji sve oči imaju uprte, kako u Skupštinu grada, tako i Srpsku pravoslavnu crkvu, ovaj hram je hram, presvetli hram, koji je primio u svoje skute svakog od vas, svakog od vaše dece, jednako boreći se za jaku, čvrstu, stabilnu porodicu koja je potrebna podrška da bi vodili svoj život i da bi svoju decu sutradan izveli na prave pute. A te prave pute, to je ono pitanje koje vi postavljate, šta kad mene ne bude, ko će brinuti o mom detetu. Zadatak svih nas je da gledamo u daleku budućnost i da obezbedimo sutradan kvalitetan život i podršku sistema, a imamo viziju i otac Bojan i blagoslov njegovog preosveštenstva, da sutradan to bude neki rad, da to bude neko imanje, gde će oni da imaju okupacijnu radnu terapiju, gde će uz podršku vas i svih drugih ljudi dobre volje moći da stvaraju, ali i sutradan i da živimo. Želja vam je da pored ovog hrama ovde u Maršiću i crkve Vasilija Velikog, imamo još jedan dom i to na tome ćemo raditi u narodnom periodu. Skupština grada je odmah u startu dala podršku za ovu i te tako plemenitu i viziju i misiju i podržala i evo danas, mogu slobodno da kažem uz prisustvo, nego sveštenstva vladike, mislim sa blagoslovom da će nas Bog pogledati sve i pomoći u našim nastojenjima da ovim porodicama svi zajedno pomognemo. Danas su svi ljudi, ljudi dobre volje, kojima je ovaj dom potreban, čije je deci ovaj dom potreban, ali svi ljudi koji su na neki način dali svoju doprinost na bilo koji način. Svaka pomoć, svaka podrška je dragocena i braću Srbiji, mislim da ovo što je rekao otac Bojan, mislim da smo samo složni i ujedinjeni i uz molitvu ono što jesmo svojstveno srpskom biću. Ostanite takvi i budite takvi. Ja da želim da radite, ja samo da poštovani vladiko, poštovani oče Bojan sa sveštenstvom, dragi roditelji, dragi prijatelji, predstavnici Skupštine grada, ja ću nešto reći ispred roditelja, a naši roditelji su svi oni što sede u ovoj za ovim drugim stolom i kao koordinator u udruženju za pomoć osobama sa autizmom. Par rečenica, neću puno, ako nešto slučajno zaboravim da kažem, evo Sneža neka me dopuni. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam danas ovde pozvana i hoću da kažem ideja koja se rodila u Maršiću da je fenomenalna, da nam roditeljima to puno znači. Sve ovo što je započeto je nešto prelepo, da je ovaj produženi boravak, duhovno-edukativne radionice koje su krenule ovde. Ideja koja se razvija dalje, to je radno-okupacijna terapija, što je rekla doktorka Goca, u nekoj daljoj budućnosti možda zaštićeno stanovanje i tako dalje. I to, kako da kažem, našim nama roditeljima predstavlja veliko, veliko olakšanje od same pomisli na to, jer svi mi nosimo na duši, u našim srcima stalnu brigu šta će biti sa našim decom posle našeg biološkog nestanka. Tako da nam sve ovo zaista puno znači i mnogo mi je drago što je naša pravoslavna crkva stala uz nas i to zaista smatram tako da treba da bude i da grad Kragujevac treba da bude ponosan jer mislim da je ova jedinstvena ideja u Srbiji, ja mu mislim čak i u regionu, a to s pravom mogu da kažem zato što sam puno roditelja komuniciram iz čitave Srbije, tako da znam da je ovo nešto fenomenalno i jedinstveno. Mnogi roditelji misle da je tamo negde u nekom drugom gradu, obično vezuju za Beograd nešto bolje, ali verujte da nije tako i da grad Kragujevac zaista treba da bude ponosan na ovo što je. Od mene toliko i mir Boži i Hristos se rodi. Hvala.